Da li ste znali da je hrana drugačijeg ukusa ako vas okružuje buka? Da li više pijemo kada je bučno, a manje kada je muzika utišana? Proveravamo. Kada zbog muzike biramo roštilja, kada slatkiše. Gost 150 minuta je Boško Bubanja iz Udruženja Event Industrije Srbije. Boško, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala, bolje vas našao. Kako vi ovo komentarišete, muziku i hranu? Pa vidite, ima tu svega, zavisi malo i od godina. Možda bi ja u tom smeru to, da kažem, krenuo. Kada imamo neke događaje, proslave i tako dalje, mlađi ljudi više vode računa o piću, o provodu, igri, a starijim gostima se obraćamo na malo drugačiji način, odnosno oni više vode računa o hrani, tako da nekako možemo tu malo da podelimo, pa da kažemo da od generacije do generacije ima različitih pogleda na hranu i na piće uz muziku. E sada, kako event centri biraju ambijentalnu muziku? Naročito sada kada ste rekli i to da se zapravo naravno prilagođava gostima u smislu i generacijski. Kada postoji veliki generacijski jaz, naročito na svadbama, kako napraviti neku pravu meru da svima sve odgovara? Pa ne mogu se svi ukusi zadovoljiti. Prosto kogod organizuje neku proslavu mora da bude svestan da ne može da zadovolji svih, recimo 200 ili 250 ljudi koliko tu bude. Ali ako je najveći broj tih ljudi na kraju sa lepim utiscima otišao, onda je taj događaj, što se kaže, uspeo. U zavisnosti od vrste događaja postoje, ajde da kažem, ti neki šabloni više manje na početku kada nam se gosti skupljaju, tu ide nešto lagano, takozvana ta neka lounge muzika, ili imamo neki orkestar kamerni ili ne znam, neki gudački kvartet ili nešto slično. E onda kako vreme odmiče, kako ti protokoli neki se završavaju, tako bend preuzima funkciju zabave gostiju. Obično organizatori daju neke osnovne instrukcije bendu u kom smeru bi hteli da se taj program zapravo da ide. Bend, sa druge strane, negde oseti publiku, kako se to obično kaže, i pokušava da pruži, da kažem, maksimalan užitak svakom gostu. Ekstremne su situacije kada imamo, recimo, mladence, ako govorimo o svadbama, koji su u nekoj potpuno stranoj muzici ili u nekoj teškom rekom roku ili neki rave ili nešto, neka tvrđa muzika, tu se stariji gosti dosta teško snalaze. Često su ljuti na nas, organizatore, misleći da mi biramo muziku, pa jedan gospodin došao i rekao, dobro sine, kako je ovo muzika, šta je ovo, šta da radim ja sa ovim? Onda je to negdje bilo do torte, onda mladenci izađu u susreti tim gostima, pa recimo dovedu trubače koji onda ti stariji gosti neće da puste da idu, jer su zapravo tek tad došli na svadbu, ako to tako može se nazove, i tad je tek krenuo provod za njih, ali što se kaže, uvek je najbolje ono za svakog ponešto, pa... Ali dobro, ja kada sam bila na svadbi kod jedne drugarice i ona isto imala u jednom trenutku DJ-a i onda se brinula kako će njeni baki i deke to da podnesu, ali na kraju su oni onako stajali i oni su oduševljeno gledali uz nas koji igramo uz tu muziku, tako da im je svakako bilo interesantno. Da li im je preglasna muzika? E pa da, to je jedna jako važna stavka. Ako imamo malu decu na svadbi, govorimo o deci 2, 3, 4, 5 godina koja nemaju još taj osjećaj o tome i ne znaju da se žale na muziku, kao što odrasli znaju da prepoznaju i da se žale ako je preglasno, a uglavnom je na proslavama muzika preglasna. Tu decu treba na neki način zaštititi. Imaju oni uređaj koji se stavljaju, ajde da banalizujem, poput čepića nekih i tako dalje. I to je mnogo važno da roditelji imaju svest ka tome da zapravo zaštite decu. Kada se bend postavi, zna se gde je ta bina otprilike i kada se pravi plan ko će gde da sedi, otprilike da se ti neki ljudi stari malo udalje od tih izvora zvuka, dok mlađima to nije nikakav problem, ne smeta uopšte,
a mi koji tu radimo imamo oštećen sluh svakako, obzirom da svake nedelje imate po dva ili tri događaja od po šest ili osam sati uz dramatično glasnu muziku i sve slabije čujemo. Jo, nemojte da nam gostujete jednog dana na tu temu, samo se nadam da neće do toga doći, ali sada kada pričamo o toj jačini zvuka, naravno znamo da svaki bend koji god muzički sastav ima i tonske probe, da li može nešto i da se reguliše u toku samog njihovog nastupa, da neko traži glasniju ili slabiju muziku, ili tu jednostavno postoje određene, da kažemo, procedure koje se poštuju u zavisnosti od prostora, broja ljudi, ozvučenja i svega ostalog? Najčešće se bend pojačava koliko god je to moguće. Ja pretpostavljam da bi oni zbog sebe to uradili i više da mogu, ali naravno da negde ipak moraju da vode računa kako će gosti na to reagovati. Danas bendovi imaju tehničare u sebe i kada negde govorimo koliko košta recimo neki bend za neku proslavu, pa nije to samo pevač ili pevačica, znači to je čitav orkestar, četvoro, petoro, šestoro ili osmoro članova, ali uz njih idu i takozvani tehničari. I oni sve vreme negde mere taj neki zvuk, ton, povećavaju određene instrumente u određenim situacijama. Ja se ne razumem baš previše u to, ali vidim da non stop hodaju kroz salu sa onim nekim tabletima gde imaju te neke parametre koje regulišu i kontrolišu. Ja kažem, u organizaciji događaja taj event centar je neko ko treba da objedini sve zahteve svih tih nekih podizvođača, dekorateri, ako bi se samo oni pitali da nešto urade, oni bi postavili šumu po jednoj sali, da ne može se prođe, da to samo izgleda lepo. Bend da može, verovatno bi okačio zvučnik svakom gostu pored uveta da mu bude što glasnije. Fotografi bi postavili one svoje trigere i one, kako to već zovu, one bliceve i tako dalje, svuda po sali da gost ne može da prođe. E, negde event center, odnosno ovi menadžeri, organizatori događaja treba da objedine sve te stvari i da naprave da svako ima autonomiju svog rada, ali da jedni drugima ne smetaju u realizaciji događaja. Kao što ste i sami rekli, stariji ljudi vode više računa o ishrani, ali ja sam recimo primetila kada ja idem na neku svadbu ili provodu, koliko mi je toliko dobro, na kraju dođem kući i shvatim da ništa nisam jela i da sam došla gladna kući. Tako je. E, sad me zanima koliko je u praksi često da kada i vi vidite da je zapravo zaista bio dobar provod, da su svi sve vreme bili na nogama, da ostane i viška hrane i šta se uopšte i radi sa tom hranom? Da vam kažem, svadba dugo traje i od 6 do 8 sati je to u restoranu, pa nekada čak i duže, prosto ljudi jedu. Naravno, devojke ili žene, dame, možda manje zbog te haljine neke koje su obukli. Zato je recimo ovako neka široka haljina odlična. Ne vidi baš previše, ali mladenci tu dosta vode računa, unapred dogovaraju sa objektima na koji način će izgledati to posluženje. Pričali smo prekidan u vašem internim programu, baš tome švedski sto ili takozvani set meni. Ti stariji ljudi su negde tradicionalni i njima više odgovara taj takozvani set meni, dok mlađa publika je preza takozvani švedski sto. Kada izađe iz kuhinje hrana za taj set meni, svakom gostu se servira tanjer ili to ide neke ovale, to kada se vraća nazad u kuhinju, to se sve baca. Kada je u pitanju švedski sto, onda se količina hrane dopunjava sve vreme i zapravo kako vreme odmiče, tako je ta dopuna, da kažem, sve manja i manja, jer nije potrebno da hrana stoji 4, 5, 6 sati, čak ima tu nekih bezbednostnih izazova i zakon bezbednosti hrane propisuje određene stvari. Inače, nekada ljudi pitaju da li mogu na kraju da ponesu to što je ostalo. Ja to svakako ne savjetujem, jer sutra imaju neki ručkić ili doručak za goste koji su tu eventualno i tako dalje. Ja ne savjetujem, ako svadba znamo da košta solidno, ako smo toliko već novca izdvojili, izdvojite sutradan još malo novca da bude to sve sveže i spremljeno na adekvatan način. Nemojte nositi hranu sa događaja i gomila objekata to ni ne dozvoljava. Ako vam kažem da smo mi kao udruženje event industrije čak razgovarali sa tim kuhinjama javnim, oni takvu hranu ne smiju da prime to što je termički obrađeno, pa korišćeno, pa sad da se daje njima. Znači, ni oni to ne smeju, a čak ni zoološki vrt ne prima takvu hranu. Oni radi isključivo sa svežim mesom, ili već na načine na koje oni to dobijaju. Ne mogu im se čak dostavljati, čak ni njima takva hrana. E sad, pre nego što odemo u kuhinju, za kraj da vas pitam, je li vi uspete nekad da se opustite kad odete na svadbu privatnu ili proslavu, ili pa gledate gde su sve propusti i šta je moglo da se odradi? Da,
da, to ovaj često i sami mladni prijatelji, rodbina koja mene ili nas, koji sve imamo poslom zove, molim napred da se opustimo i da ne vodimo računa o svim tim segmentima tu, ali prosto ako uočite neki nedostatak ili vidite da je što može bolje, uvek reagujemo da se to proba da se iskoriguje ako ima nekih odstupanja, mada i kolege sve koji se bave ovim poslom imaju dosta iskustva u svemu tome i ja imam puno poverenja u njihov rad. I naravno uvek je dobro imati tako nekog gosta na svadbi, ako nešto krene kako ne treba, sigurno biste znali kako da odreagujete. Hvala vam najlepše na današnjem gostovanju.